I kao što smo na početku Budilice pomenuli, ovog jutra najavit ćemo i jednu lepu planinarsku akciju planinarskog društva Deli Jovan iz Negotina. Naš gost ovog jutra je Boban Đorđević iz ovog društva. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I možemo slobodno da kažemo da planinarsko društvo Deli Jovan ove godine organizuje petu regionalnu akciju od kanjona reke Vratne do kanjona reke Biker. Peti put po redu. Kako teku pripreme i kada će ova akcija biti organizovana? Ja bih prvo poželao svim gledocima Boske televizije dobar dan i dobro jutro, kako kome. I da najavimo našu regionalnu akciju. Ja se samo izvinjam, ona se sada ove godine zove Kamene kapije, prerasti u kanjonu reke Vratne, pošto mi gledamo da svaka naša akcija bude malo drugačija, pa zato na tom prostoru mi biramo staze koje nisu hodili prošle godine, tako da ove godine se zove akcija, kao što sam već malo pre rekao. Pripreme za akciju teku praktično cele godine. To je jedna ozbiljna stvar iz razloga bezbednosti. Znači, mi želimo da svi učesnici akcije kad dođu tamo kod nas, pre svega budu bezbedni, što je najvažnije. A onda idemo na jedan drugi deo, znači da oni mogu da uživaju, da se lako kreću stazom, znači da sklonimo drveće, granje, kamenje itd. Znači, to je isto u aspektu te bezbednosti. Zatim, ima tu mnogo aktivnosti u smislu za jedan lepi udan događaj, znači da to bude tamo sve čisto, na prostoru ispod manastira Vratne organizuje se kuvanje plenskog pasulja, zatim organizujemo kulturno-umetničko društvo iz Marinjika, iz Jabuka će biti naš gost. Tako da ima tih sadržaja koji će biti vezano u sklopu te naše akcije. Dobro, evo naši gledalci već mogu da vide kako to izgleda. Ovo su kadrovi koje ste snimili tokom neke od prethodnih akcija, ako se ne varam, prošlogodišnje. Koliko ja znam, a za one koji ne znaju, kanjon reke Vratne se nalazi u Negotinu, u Negotinskoj krajini kod sela Vratna. I ajde nešto nam bliže ovako recite o samom kanjonu, koliko je on ozbiljan i zahtevan za vas planinare. Upravo tako, dobro ste rekli. Ne postoji deo na zemljskoj kugli koji na tako malom prostoru ima te tri kamene kapije. To je mala kapija, velika kapija i suva kapija. Znači, na stranju od 3 km nalazi se taj prirodni fenomen tih kamenih kapija. Ja sam malo pre rekao, mi sve radimo i činimo da bude sve bezbedno i lako preći to. Mi ove godine samo od velike kapije do suve kapije imamo negde oko 3,5-4 km kanjonu. Mi ovoga puta izbjegavamo teži deo kanjona, opet kažem razlog bezbednosti, i onda silazimo tamo negde kasne pred suvu kapiju, otprilike 1 km i nešto. Tako da kažem, to je jedan lakši deo kanjona, opet pričam sve iz razloga bezbednosti. Mi, da bi to bilo jako interesantno za ove naše, da kažem, učesnike na akciju, imamo tu razno razne vidikovce gde ćemo praviti pauze, imamo izvore u samom kanjonu gde ćemo isto praviti pauze za odmaranje i normalno pijenje zdrave i čiste vode. Tako da je to, znači to su neke aktivnosti koje nudi kanjon reke Vratne. Plus imamo i taj divan manastir Vratne, to je ženski manastir koji se nalazi na mesto dakle se polazi sa staze, na stazu, pardon. Tako da je to to. I naravno kanjon reke Biger isto imene pećine. Kanjon reke Biger je, vi ste lepo malo pre rekli, kanjon Biger je isto nešto novo i jedinstveno. To je u blizini kanjona Vratne. Malo ko je tamo bio, mi smo prošle godine izveli tu akciju i normalno to je jedan fenomen, to je isto neka varijanta kamene kapije sa jednim divnim vodopadom gde ta reka Bidor ponire, odnosno pada dole i ponire i nakon kilometar i po dva ona se ponovo pojavljuje. Eto, pomenuli ste da je ova staza zahtevna, ali ste se potrudili da ona bude obezbeđena i da svi planinari budu bezbedni. Dužina staze je, ako se ne varam, negde oko 6 km, tako? Ovako, ukupno dužina staze je 9,7 km, u odlasku je nešto oko 4,5 km, u povratku negde oko 5 ili nešto km, tako da to zbirno oko 9,7 tačnih km, s time što kanjonom se krećemo samo 1,55 km.
Dobro. Ono što je poznato za kada je rad vašeg društva u pitanju jeste da, osim što negujete tradiciju i trudite se da okupite što više planinara, sarađujete i sa planinarskim društvima. Vi ste ujedno i predsjednik Planinarskog saveza Timočkog regiona koji obuhvata 10 društava iz 9 gradova iz istočne Srbije. Kakve aktivnosti i evo, ovo je jedna regionalna akcija koja će okupiti planinare iz istočne Srbije. Naravno, ovo je prilika i da oni koji su zainteresovani, bez obzira gde žive u našoj zemlji, naravno da mogu da dođu i to je poziv i njima. Koliko eto planinara sutra očekujete zapravo na ovoj akciji? Mi na ovoj akciji iz ranih godina očekujemo između 250 i 300 učesnika. Znači, nije to mali broj planinara. Vi ste malo pre spomenuli, znači, Planinarski savez Timočkog regiona, koji okuplja znači, društvo iz naše znači, istočne Srbije. Cilj aktivnosti ovo naše saveze je upravo ovo što sada mi radimo. Svako društvo u toku godine organizuje po jednu regionalnu akciju. Recimo, prošle nedelje u nedelju je bila akcija regionalna u Majdanpeku, gde je Planinarsko udruženje Stajice Majdanpeka organizovala jednu divnu akciju uspon na Staricu i obilazak Rajkove peće. Dobro, pomenuli ste dakle, neke aktivnosti koje ste imali i tokom godine, odnosno više su, da kažem, više smo bili okrenuti ovoj akciji koja će uslediti. U svakom slučaju nije na odmeti da pomenemo to da je jedan vaš član ove godine posetio Olimp. Koliko je društvo okrenuto eto, tim pohodima i osvajanjem vrhova? Pa mi u našem okruženju imamo znači, Olimp, imamo Triglav, imamo Musalu, znači Musala je najveći vrh Balkana i normalno san svakog planinara da se barem u ovom našem prostoru popne na te vrhove koji su iznad 2900 metara. Olimp je malo ispod, znači ne, Triglav je malo ispod, Olimp je 2216 metara, Musala je malo viša. Tako da je ipak nekako to ide spontano, znači kada čovjek krene se bavi planinarenjem, znači on prvo krene laganim stazama, pa onda vidi da mu sve nekako ide lakše i bolje i lepše, onda krene malo više, pa onda malo zahtjevnije staze i normalno svi mi želimo da u nekom trenutku se popremo tamo negdje gde je u principu dostupno samo malom broju planinara, zato što ipak je to malo ozbiljnija akcija, traži bolju pripremu i kao i traži financije, znači sve to malo košta. Dobro, planinarenje nije jeftin sport, da kažemo. Dobro, pomenuli smo da Planinarski savez Timočkog regiona ima 10 društava iz 9 gradova. Koliko zapravo planinarskih društava postoji na području istočne Srbije? Koliko to mi planinara imamo kao istočna Srbija? Pa ja mogu da kažem znači, ono što ja znam ovog trenutka. Znači, tu je znači, učlanjeno otprilike sa plaćenom markicom prema Planinarskom savezu Srbije oko 500 znači, registrovanih planinara. Normalno uvijek svako društvo ima oko sebe neke simpatizere. Kod nas je pravilo u našem društvu da niko ko želi da krene da se bavi planinare, znači mi njemu odmah u startu napravimo barijeru da on mora da se učlani odmah istog časa. Pustimo ga da jedno, dva, tri puta ide sa nama i ako je to što on očekuje od planinarenja, onda se i učlani. Dobro, vaše društvo postoji 62 godine, za to vreme su bile i brojne akcije, brojne aktivnosti, a kakvi su vam eto planovi za naredni period do kraja ove godine i eto i naredni? Moram da kažem znači, da svako društvo, pa i naše društvo ima plan aktivnosti za tekuću godinu, već se pravi plan za sledeću godinu, ali ono što je tako interesantno u nekom bližem periodu, mi smo imali prošle nedelje znači, prisustvo na regionalnu akciju dole u Majdanpeku, pa smo isto bili na regionalnu akciju na Teki koje je organizovalo Planinarsko društvo Vrh iz Skladova. Zatim smo imali u blizini, pre jedno dve, tri nedelje, imali smo i jednu akciju iznenađenja. Akcije iznenađenja su akcije koje su jako interesantne za članove društva. Otprilike to zna samo jedan čovjek gde se ide, a ostali nemaju uopšte veze gde se ide. Tako da su to simpatične akcije. Recimo, mi smo imali akciju iznenađenja. Ja sad mogu da kažem da uputim mnogima Bogojinska pećina je tako blizu nama ovde, a malo ko i zna da ima uopšte, a malo ko zna da je ona fantastično i dobro uređena i da je prelepa. Zatim, posle toga smo otišli u Krivi vir,
Tamo je, oni koji znaju, bila Timočka buna, ali tamo isto je izvor iz Crnog Timuka. Tako da smo baš bili u neposlednom blizu sela, bili smo izvor Crnog Timuka koji je jako, da kažem, interesantan, pošto voda izlazi iz jedne pećine, tu nekad bila neka mala hidrocentrala. Normalno, kad smo u tom kraju, teško je ne obići izvor Grze i otići do manastira Leša. Tako da smo to jednu akciju imali, da kažem, skorije vreme. Aktivnosti za dalje, mi moramo, ne moramo, nego treba da održavamo naše planinarske staze i to su jedna od naših glavnih aktivnosti, znači gde mi uz održavanje tih staza ujedno i idemo na te akcije. Nešto ozbiljnije, mi svake godine, na kraju godine imamo završni uspon na Deli Jovan, već to ide, ne znam, 9. i 10. put. Tako da ići ćemo još sa ovim društvima iz Šiljak, iz Boljeca, ići ćemo na Rtanj i to onom najtežom stranom, zapadnom stranom iz sela Rukova. To je jedna staza koja je samo primerena onim ljudima koji mogu to održati, znači to je malo zahtevna staza. Dobro, brojne aktivnosti i do kraja ove godine, Božićni uspon na Rtanj, pretpostavljam. Redovno. Dobro, kako sada na osnovu svog dugogodišnjeg iskustva i bili ste u prilici da obiđete i uzduž i popreko, što kažu, ovu našu i lepu zemlju, a pre svega istočnu Srbiju, šta biste izdvojili kao turistički dragulj kada je bar ovaj istočni deo zemlje? Da vam kažem nešto, naša istočna Srbija je prelepa. Ja dugo planinarim, ali ja mislim da još nisam se obišao. Znači, treba Rtanj, o Rtanju treba, znači, mnogo da se priča, osim onog vrha i sve ovo što se dešava oko njega. Zatim tu je kanjon Zlotske reke ili Lazara kanjon. Tu su, znači, pećine, Bogovske pećina, zatim Rajkova pećina, zatim naš kanjon reke Vratne, Stara planina, Đerdap, nacionalni park Đerdap, odnosno aktivnosti koje se dešavaju, znači u nacionalnom parku Đerdap, to je, mi smo imali, znači, u okviru manifestacije Zlatne bućke Đerdapa, imali smo, znači, jednu divnu akciju koju je organizovalo Planinarsko društvo Vrh iz Kladova. To je kamp koji traje 3 dana, tam smo se lepo družili, bili smo deo te manifestacije i normalno mi smo i pešačili. Znači, nama nije samo cilj da se družimo, nama je cilj da pešače. Tako da ja, verovatno, još, kod nas taj Bigjer, Rogljevačke pivnice, gde i mi imamo tu jednu akciju u mesecu maju sa turističkom organizacijom opštine Negotin, ja sam zaboravio da ovog puta da kažem da ovo ne radimo samo mi sami, znači planinari, nego su u saradnji sa turističkom organizacijom opštine Negotin. Normalno, tu nam pomaže, znači, opština sa financijama, jer to ne bi su mogli sve sami. Tako da ja ne znam, ja sam svima puno toga zaboravio, ali mi smo ovde divni, znači, kažem, Visokobanja sa svojom okolinom, Boljevac, Majdanpek, recimo, tako, sve je to. Tačno. Dobro. Očigledno ste dobar turistički poslanik i promoter istočne Srbije. E dobro, sada ostaje nam i toliko vremena da još jednom ponovimo da Planinarsko društvo Deli Jovan 4. septembra organizuje, dakle, 5. regionalnu akciju od kanjona reke Vratne do kanjona reke Biger i za sve planinare, to je poziv da vam se priključe eventualno u nekom narednom periodu, organizuju svoja društva i posete i vide ono što do sada možda nisu. Činjenica je da vas okuplja, možemo slobodno da kažemo, iskrena ljubav prema prirodi. Pomenuli ste šta sve mi posedujemo i zaista bi bila šteta da nema takvih ljubitelja prirode koji to mogu da prenesu i podele sa svima. U svakom slučaju, nadam se da će cijela ova priča vaša se čuti i negde drugde. Mi je svakako promovišemo svake godine i očekujemo vas, naravno, da dođete ponovo sa nekim novim pričama i nekim novim temama i možda i nekim još lepšim vašim putopisima i vašeg društva. Šta bi im još možda mogli na kraju da kažemo, ono što je u najskorije vreme da će se desiti, što možemo da propratimo?
Pa mi već sljedeće nedelje, posle ove naše akcije, imamo akciju koja je vezana za Mokranjčeve dane. Znači, pošto znate da sad već idu Mokranjčevi dani i mi se uklapamo nekako u njihove aktivnosti, jer nedelja 11. septembar je dan kada se Mokranjčevi dani, znači, sele u selu Mokranje. Tamo su, znači, u crkvi u selu Mokranje imaju dešavanja, kutmička društva, horovi i tako dalje, a mi koristimo priliku da do tog početka tih aktivnosti obiđemo divne mokranske stene sa vodopadom, zatim okruženje samog sela i onda se priključujemo, znači, toj manifestaciji, tako da smo, znači, spajamo kulturne, znači, aktivnosti naše opštine i ovo što mi radimo, ove sportske, kako i da nazovemo, aktivnosti. E, vama hvala što ste bili naš gost i želimo vam, eto, da se lepo provedete, naravno i svi vaši gosti i posetioci na ovoj planinarskoj akciji, a o Mokranjčevim danima, naravno, pričat ćemo i narednih dana. Ovog se